Ja sam u Nemačku otišla 70. godine u Düsseldorfu i radila sam u hotelu Schumacher. Nije bilo para. Morali smo na posao. I tako išli svi, išli mi. Samo što sam ja imala garantno pismo za garantovani posao i stan, a tamo me čekao muž. Moji snovi su bili da se dođe do para i dinara, ono što su rekli. Nisam imao nikakvu kvalifikaciju, a još gore niko u familiji mi nije bio član SK tada. Tako da s tim u vezi nije bilo ni zapošljavanje. I onda šta je prestalo? Inostranstvo. Ali od Beograda do Minhena bilo je strašno. Mesta u vozu nije više bilo. Sve su trpali unutra, sve. Išao je narod. Koliko je to hiljada bilo, ne znam. I ko su putovali, ko su na peronima još ostali, roditelji, muževi, majke, žene, deca, plaću po roditelje i tako. Svi mladi, svi zdravi, odlazili za Nemačku. I sad je ta generacija, svi su u penziju već 2-3 godine. Otišla sam na posao, tamo me čekala šefica, ona je bila udovica, ali živjela sa nekim Francuzem. Jako stroga i jako stroga. Sanjam je još i dan danas, to je stvarno. Ali to je bilo dobro jer od nje sam puno koje šta naučila. Posle sam se premestila u gradsku firmu, to je bila državna firma gdje sam morala da dam otkaz. I zbog toga patim i dan danas što sam dala otkaz u takoj jakoj firmi. Danas bi bila penzionerka sa 1.500 evra. A ovako ima malo manje. I tako. Da zaradim pare, da sagradim kuću, naravno, da kupim auto i to je bilo zamisao u početku. Međutim, to se posle odužilo malo. Najteže mi je bilo praznicima, kad se sećam, deca su kući sama, sad se sjetim ja toga. To su bili najteži trenuci, ali nismo nikad dozvolili da budemo previše slobodnog vremena da imamo, da ne bi se mi puno sjetili toga kući. Uvek smo imali posla da radimo. Dok sam bila još mlada, bila sam željna i majke. To nam je bilo kao onako. Nisam se sjetila kao stranac, iako smo bili svi stranci, imali smo šefa Nemca. Živjeli smo lepo, vezli smo goblene na radno mesto, kuvale, pržile, tiganje svaki dan radio. Jer smo bile vredne, mi smo posao uradile, šef nas je to dozvolio. Neko je čitao, neko je sedeo onako, pijuckao kafu. Njima svima bilo interesantno kako vezem goblene. Gobleni su bili naručeni u Nemačkoj od Willera, svi su original, Willerovi. Naručio se, pa sam ih pošto dobila i tako. To sam radila, eto, za slobodno vreme, na radno mesto. Naš je šef znao, niko drugi nije osim njega, jer to bi bilo malo zabranjeno, ali mi smo nagrađene što smo bile vredne. Goblen pastorale smo ga radili 3 godine. Ja malo na posao i malo kući, pomogao mi i Toza. Zajedno smo radili. Kad ja, kad on. Samo što kući malo vremena je bilo. Zato sam više radila u firmi. S obzirom da nije mogla da stigne plata koja je zarađena za normalni rad 8 sati u firmi ili 10, onda sam radio prekovremeno, noću, kao prodavac goriva na benzinskoj pumpi. I tako sam posle neku godinu i pol, eto, kupio taj motor koji i dan danas sedim na njemu. Išli smo na te piknike, na izlete, svaki slobodni, tako, nismo morali terati auto. Jednostavno, voleli smo, eto. Iako ga više ne vozimo, ali evo, prisjećamo se na te mlade dane. Došao sam čak i relaciju od 2200 km s njim od Düsseldorfa do ovde, kući. Ali samo jedno. Ostaće kao uspomena unučadima. Imam ih petoro, pa neko će kad. Verovatno da prodaju. Hvala Bogu. Tako, družili smo se
svi zajedno, jer tako i u firmama bilo je različitih, svi. I družili smo svi i svi smo na radnom mjestu, bili smo jednaki, da šef nije primetio ko je šta. Oni su znali, ali nisu oni tada puno ni znali kao što danas. Hrvati, Srbi, Bosanci, to onda nije se znalo. Bili smo svi Jugosloveni. Nemci cene samo radnike. Ne ko je lep, ko je ne zna šta, nego ko radi. Oni su, jer Nemci žive da rade. Oni ne rade da žive, nego žive da bi radili. Pa vratili smo se negde 81. bilo otvaranje lokala. Vratili smo se, mislili smo da nastavimo neki biznis u našoj zemlji. I otvorili smo lokal koji je jako lepo radio. Toliko dugo, sve dok nisu počeli par, nepar, brojevi registracije na autima. I dok nije nastala inflacija, onda je sve bilo više nemoguće i smo zatvorili. Kasnije smo se pokajali, ali tada je nam bilo jako lepo. Jer je bilo dosta para. 5 godina sam bila taksista u opštini Majdanpek sa novi Mercedes. A Toza je bio vlasnik firme ovde lokala. Tako, zato je bilo na moje ime auto, a lokal na njegovo ime. I bili smo obavezni zbog neplaćanja carine da budem taksista u opštini Majdanpek. Ja mislim da je tada u to vreme jedini Mercedes bio na ovom terenu. Nije lepo kao kod kuće i kad bi ovdje imali da rade, onda je bolje neko stanu u svojoj zemlji. A ako nemaju, neka ide. Neka idu, ceo svet neko obiđu. Lepo je.